Se nađeće! Reci mama. Gde uzmi da pomirim ovaj sto, da sklonim ovaj tepi? Ne. Ajde. Te pomakni sto i odmah, jela, pa što i ovaj tepi nisi smotala? Pa rekla samo da ću sto pomognem. Pas na balkone, se izluta malo. Oj, draga mama. A čim sunce ugrije, ona bi samo nešto prala. Oh, mu jasirice! Muki, otkud ti kod svoje kuće? Što si to iznijela? Te nove lijepe tepihe. Baš gledam seste, rekao da i malo izbliza vidim. Iznijela malo, rekao da se izlufta. Aha, oj, rekao, došla da ti kažem, nisi trebala iznosit nevrijeme će. Kako nevrijeme, draga mlekleketa, vid sunca. Javljaju kišu, tornado, cijelu noć će ti bit bora, pa vjeruj meni. Znaš da ja znam sve. Ako hoćeš da ti pokisne, onda ti ga vjetar odnese, ne daj Bože u moju kuću, ti ga ostavi tu slobodno. Ajde, ako ti tako kažeš, se nada. Ajde, unesem ovaj tepi. Vidimo se. Se nada, ono ništa. Če mi muhe. Ako ću sad sa njim, niti ga prostrt, niti oprat, ako će ne vrijeme. Što ću, ostavit ću ga ovde. Ne udari li kiša? Pa tačno ću je tuć za ovim tepihom. Viš ti ovog tepiha, draga unijela, ono kiša nije udarla. Draga mleka flekta, šta ja tebe slušam? Ko da je ona onaj vremenski prognotičar? Se nada. Ja ću tebe vala oprat, pa kod puklo da puklo. Se nada će. Jutro. Ajde, peri ovo. Daj, mama, pa samo što sam ustala. Uvijek pa se nađi. Spravi ta lijeđa će se nada. Momci stigli iz dijaspore. Nešto se i ti udat. Neka teta moja telefelekata. Nek mene niko ovako ne vidi. Će se nada, take se sad traže. Ne, hajde onda evo ribar. Bolje nego što panikiš. A ja? Nisi ni dokle. Eto ga, malo iskapa. E, se nada, budalo jedna što se ne uda, kad si imala šancu. Kad mogla sad ko gospođa sjeti. Eto me! Ajmo, husbandu moj! To se imam ju davat, kad se sama mogu. Tek smo ga vala i oprale. Aha, misliš ja? Čer se nada što bi ga ti oprala da ti ga ja sam iznijela. Sad sam mokra. Evo ovi opet. Pa bila jutros, bila danas dok sam prala tepi, evo opet sad. Šta je navalila više? I onaj tepi si mogla je komotno i oprat. Jeste li ga to oprale? Se nada, boga mi se možeš i udat vidi. To si ti to fino. Kiša, evo meteori padaju. Mogla sam jučer tepih oprat, tam i ti nisi rekla će kiša. A baš ti je dobar ovaj tepih mu jesira. Jel de? Ti nećeš da kažeš gdje si ga kupila, si neka. E, da ti je znat da kupiš iste. Hajde se nada, čer, donesi mukiju kafu. Ma neću, kafe neću, samo onako na vratom malo rekao da vidim tepih još jednom. Kako si, jel se nada oprala? Ode ja, nego da te pitam još. Hoće ovaj tepi svu noć biti ovdje. Ma ja najbolje ovdje će ti se okapat, pa sutra ti to unesi. Vidim jel, nije ni težak, ja. Ajde vidimo se. Ja ne mogu više od se presući. Se nada će, hajmo mi njega prenijet gore na balkon. Da on nama ne nestane večeras. Česi, dijasporo, dođi, uzmi me.